Šta ovi veterinari rade kada izvade? Bace. Sve pita me da se čuje. Oh my god, vidi, Dani, oni će da izgube boz. Oni će da izgube boz. Da, donesi boz. Danas naši dečaci gube boz. Idem na operaciju za sat vremena. Ne znam da li se sjećate još u Vlogmašu kad smo snimali, rekli smo da Kajetis mora ići na operaciju, u pitanju je njegov testis koji je ostao, da kažem, u stomaku, nije se dropovo i to može se pretvoriti u tumor. Hlad! Hlad pravi buku. Smo morali da zakažemo operaciju, konačno se otvorio termin da može to da bude, eto, danas. Veterinar kao fazonajme onda i ovog drugog, tako da, ovo više neće postojati. I'm never gonna dance again. Never gonna have balls again. Kajetis se mora da ide na ultrazvuk. Da, zamislite ljudi, ne to smišlja. Šta si pa stresu? Ti se bojiš? Kajetis se već bio na ultrazvuku i to mu je bilo traumatično iskustvo, a sad operacija mogu da zamislim. Dore, meni je njih tako žao. Pogled hlada, on zna šta se dešao. Naši dečajci. Kako se naslijeva? Naši dečajci. Hlad. Ti si spreman? Odoše? Treseš se? Oći kako mi možemo ovdje uraditi, kako imamo srce? Čak će mi biti istraumirani sad. Ko će biti? Sad će smršiti obojice sigurno. A jesi ti spremna za ovo? Nisam, brate, ja se jako bojim. Ja sam mislila, šta ako ja se tamo se rasplačem, ja ću misli sam ja luda. Pa da. Šta si ti rekao ako oni slučajno pogreši i ubiju naše kerove? Šta si rekao šta će raditi? Svaki dan će mi bacam ciglu kroz izlog. Ne, šta baciš prvi dan, razbiješ izlog, šta ćeš drugi dan bacat kada je već razbijen. Ok, čim popravim, bacam novu ciglu. Biće maskirani ciglaš. Ako me budu provali da ja razbijem, onda ću unajmiti druge ljude da razbijaju. Da, da, kri. To je istina. Nećeš umreti, te zaboravljam. Gdje bi ti bacio cigli da ja umrem? Ha? O! Ja znam da će li biti istraumirani kao sljedećih par dana. A da li misliš da će se onaj promijeniti skroz? Neću. Jadni brat, tako mi je žao brat. Ču mi se njih neću joj za 7 sati. Hlad. 7 sati ćeš biti na operaciji. Buraz, jes dobro? Da li će oni nama da zamere to što mi njih vodimo? Hoće da nas hejtovati? Prvo će ih. A hoće da nas malo hejtuje. Zada si malo možda previše udubljuješ. A što ja mislim, možda neće nas, možda će veterinare. Da. Šta mi smo njih samo tomu doveli, nisu mi imali što. Jeste, hejtuo će veterinare, sigurno. Uvatila sam ga. Oni jadni, sretni, gledaj, ako jedva čekaju. Sve, jedva čekaju, se šijete me. Sad boys. Sve skupo budu ovdje, neće vas boss. So sad. Sorry, ide. Jesi gotova? Gotova je lik zaspav. Jesi ti nadrogiran, dečko? Ti gotov? Hlade, me čuješ? Hlade. Si dobro? Ho? Budan je vam živio. Mm-hmm.
Jak sam zabrinut, jako mi fale. Ti nisi vidio hlada kad sam ga spustila, lik je pao. Bio baš na drogiranju. Čim bi toga na drogiranju kad dođu ovdje? Ne znam. Nadam se. My boys. Koliko sad trebamo čekamo? Do 6. Još ništa ne javlja kao da su dobro i to. Pa ja, pa dobro su, brate. Kako da znam? A šta kažete? Hlad je dobro. Hlad je dobro. Hlad krijete se dobro, hlad se završio. Čujem ga skiči, a krijete se završava i on će isto biti dobro. Po kodi koliko će koštati? Koliko? 23.000 za njih dvojicu sve ukupno. Bojim se. Idemo po njih? Idemo po kerove. Ćao. Idemo po kerove, idemo po naš boj. Ranjeni boys. Ranjeni boys. Čujem da krvare. Boys. Idem po boys. Što si ti nervozna, brate, gotovo je sad već sve? Pa zato što sad će tamo da mi boluju. Biće bolni. Biće boles. Ja ću prvo da ih vidim. Ajde. Kako ćeš ih nositi do ovdje ili šta? Ne, vodit ću ih. Pa da sam mogla šetati. Momci, šta se vama desilo? Šta se vama desilo, momci? Krej, krej, si dobro? Ovo je hlada, Dario, kako krej, krej, dobro. Hlada, šta ti? Krej, šta se... Neki prsu, bro. Oh my god, šta se dešava, guca? Dobili su lekove. Dobili su lekove, a? Da. Šta je bilo, šta je bilo, krej, krej? Šta je bilo? Hlada, šta si ti zabao, brat? Hlada. A, evo zapinje smura. Šta pokušava, skine, šta radi? Hlada. Chill out, bro. Lik zapinje. Kaj si ima manje ovaj korne? Opa! Au, vrate, hlade se normalno. Hlade, prođe. Ajde. Što je da budu dužen, neću? Boys. Sruši nam jastuk s krevetom. Šta je bilo, hlada? Kaki si mi? Si dobar? Jasno si fini, hlad. Jao, nema ništa. Otišlo je sve. Au, hlade. Šta je skrijeti sam, gled. Zaglavio se, gled. Gdje ću Matrix sva? Gdje! On mi za njega neko drži 100%. Gled. Kretos? Čovjek se ne pomera sad. Dođi, Kretos. Kretos. Ovo je dokaz da Matrix postoji, lik je bukvalno stao u mene. Šta ti želiš? Škode? Ne može da jede, gled. Zapelo mu za kesu. Hvala, brate. Kretos se jako naljutio, skontos. Kri. Jako se naljutio. Jako se naljutio, lik. Što nam god se ljuta? Velik, ko će me ubije, gled. Kri, što si ljut? Oni stanu, pogledaj. On stane i to... On kad zapne, on stane, brate. Da, on misli da ga neko drži. Hvala, šta najviš? Baci ga ti, ali rikret ga možda baci. Evo, evo. Šta je bilo, šta smo ti uradili? Kri. Toliko se osjeća poražno. Kri, kri. Kretos. Kri, kri, daci. Duo sam moj. Šta si radio, hlad? Hlad. Skinuo si. Kako si to uspio da uradiš? Debeli dečko. Debeo, brat. Ajde. Hlad. Ajde, sunice, dojci. Dođi, mijele, moj. Lepota, moja mijela. Ajde, skinemo Kretosu. Vladimir je rekao da im skinem. Dođi, pile, moje. Ajde, skinemo ti ovaj snogice. Dođi, mili moj, ugaga se duvaj. Ja, šta je to? To je bila tvoja krv. Ček, moram da vidim, rekao sam da sam obrijala rep. Ispod repa nešto. Ja, ima bela bolest. Ocijezi, duvaj sam, mili. Beži, Klad, pusti me, ajde. Vidim, mašnicu smo skinuli. Opa, bravo, krej, krej. Bravo, duvaj sam, mili. Ocijezi, duvaj sam. Čekaj, ti skinem. Bravo, krijte se. Ušte ste mi lijepi. Danas smo počeli neku određenu vrstu ishrane gdje idemo na dijetu. I Dario od svih tih obroka danas je ostala salata koju neće da pojede. A zato... Jako malo salate. A zato desert jede i to moj. Sama si dala, ja nisam htio. Nemo da se ne baci. Aha, dobro. Pa tamo oduzmeš ovaj kupus i onda mogu jes kolača. Evo, boys, skinuli smo im... Kragne. Jako mi je teško, Luvac. Jako mi je teško. Gospodine, šta vi kažete na to što ste izgubili bols? Da li imate nešto da kažete, Kritis? Znači, obično me napada lik. Sad je nešto baš fin i miran.